E, pa da vidimo šta se desilo. Pričali smo već o tome da Stefan Karić navodno ima novu ljubav. Evo šta je imao da kaže nakon što su domaći mediji objavili njegovu prepisku sa srpskom političarkom Anom Grozdanović, za koju se spekuliše da mu je nova devojka. Družimo se, uživamo i lepo nam je. Prijamo jedno drugom i dalje je to u začetku. Nismo u vezi, ali imamo simpatije. Upoznajemo se. Jako je kulturna, fina, mlada, sposobna, perspektivna žena. Ona ima i dete. Prija mi njena energija, rekao je Stefan i dodao da otkako je izašao iz zadruge, bežao je od ljubavi i devojaka, a onda je upoznao nju i oslobodio se skroz. Ona ga je probudila, pokrenula i motivisala. Posle Stefanovog oglašavanja, Ana je priznala da je zaljubljena u njega. Javno je na Instagram profilu napisala: I kako mogu da ne budem zaljubljena u tebe, kada ti, tako najlepši, uvek lepo govoriš i kažeš sve što moje ušići male žele da čuju. Mislim da je sa tim jasno stavila do znanja da će stupiti u vezu. Šta vi mislite o ljubavi između Stefana i Ane?